Razgovaramo sada o zanimljivim temama, nove metode u lečenju diskus hernije. Guto, sedimo ovde dosta dugo. Takvo je moderno vreme gde su, da kažem, određeni deformiteti, povrede, kičme, to su postale bolesti današnjice, bukvalno. Nema čoveka koji se nije požalio ovde, da sam čula da ga ne bole leđa, zglob, kako to da reši, pa onda pita tetku, komšinicu, šta da popijem, ali naravno to nije dobro. Razlozi su razni. Pazi, jedan od razloga je kad ti požuti krštenica, što bi naš narod rekao. Pa dobro, ali zato, da kažem, šalim se, da ne bi pitali okolo, da ne bismo nagađali, jeste, da li zbog žute krštenice, nove metode u lečenju diskus hernije, poštovani gledaoci. Doktor Žarko Radović, fizijatar, posle dugog vremena sa nama, zbog velikog interesovanja. Posle dugog vremena, ja uvek kažem, ja više volim ono rano jutro, Aleksandra, kod vas. Ali dobro. Ali ja više ne radim rano jutro. Dobro, sad ćemo se ovako češće družiti. Jeste, pa u svakom slučaju, znači, lepo smo rekli, krštenica tu ima uticaja, naravno, kad se govori o diskus hernije, ali to je bolest savremenog čoveka. Znači, nema bukvalno čoveka koji sigurno bar jednom nije osetio nekakva probadanja, bol u donjem delu leđa, ograničenu pokretljivost, spazam, ukočenost. Ujutru kad se negde probudimo, mi svi osjećamo da smo malo negde ukočeni, da tako kažemo, pa jedni drugima govorimo, uf, trebaju mi neke vežbe istezanja ili čega već da prosto, da prosto to profunkcioniše na neki način. Ono što je još karakteristično jeste da sem bola i ograničene pokretljivosti, bol obično ide duž jedne noge, ono što je karakteristično, kad se govori o diskus herniji. Često pacijenti lutaju, ja to uvek volim da napomenem i da govorim. Idemo od jednog do drugog lekara, snimamo različite dijagnostičke procedure, svašta nešto radimo prosto da bi bilo... Tražimo dijagnozu, da kažem. Tražimo dijagnozu, ono što je jako bitno. I onda uradimo svakakvu dijagnostiku i nekako... Nikad ne nađemo adekvatno rešenje, što je prosto na neki način sada u ovom dobu u kojem živimo vrlo, vrlo teško. Simptomi su karakteristični. To je jako važno da napomenem. Kako da prepoznamo zapravo da imamo ozbiljan problem, da to nije nešto što je prolazno u smislu, recimo, mlađa generacija ode u teretanu pa se malo ukoči ili neki nagli pokret napravi. U teretanu. Pa ima u teretani, da. U teretani, da vam kažem. Pa i svakodnevne aktivnosti. Mi ujutru obično kažu, pala vam je neka hemijska ili nešto, hoćete da podignete sa podloge. Ili se dešava, recimo, često nagli pokret. Nagli, pa to je taj nagli, rotacioni, trzani pokret koji dovodi do akutnog prolapsa diska. Ono što je karakteristično, da kažem i da napomenem, diskus hernija ima nekoliko faza. Faze diskus hernije, kada uradite magnetnu rezonancu, zavise od opisa radiologa. Znate, ono što je karakteristično jeste da znamo kakvi su simptomi, jer ne ukazuju svi simptomi na određene nivoe u donjem delu leđa. Kičma kao kičma u lumbosakralnom delu kičme ima 5 pršljena. Između tih pršljenova nalaze se diskovi. Diskovi daju čvrstinu, stabilnost, omogućavaju gibkost i pokretljivost kičmenom stubu. Ono što je karakteristično. Znači, nije isto kada imate problem u nivou L1, L2, odnosno L5, S1. Najčešće strada nivo L4, L5 i L5, S1. I ta dva nivoa daju vrlo karakteristične simptome. Znači, problem sa mokrenjem. To je jako bitno da napomenem. Pacijenti učestalo mokre, osjećaj pune bešike, noćno mokrenje, da kažem, curka na neki način, kako stari pacijenti to vole da kažu, problem sa erektilnom disfunkcijom kod mlađih muškaraca, problem sa stolicom, trnjenje koje je vrlo izraženo, da tako kažem, čak pad stopala može da uzrokuje kičma. I pacijenti idu od nefrologa, gastroenterologa, snimaju različite dijagnostičke procedure i na kraju ništa ne urade. Znači, niko ne posumnja da je to u pitanju kičma, odnosno kičmeni stup. Jer L5S1 i nerviše sve ovo što smo nabrojali. To su, kažem, vrlo karakteristični simptomi, jaki simptomi koji ukazuju na ozbiljan problem kad se govori o hernijaciji u donjem delu leđa. Da, koje su sada, znači, ljudi uglavnom lutaju pa piju previše lekove protiv bolova, što može da bude pogubno, naravno. Da vam kažem. Čak i koriste neke lekove za smirenje u kombinaciji. Yes. Čula sam i za tu, da kažem, metodu, odnosno za tu terapiju koju, naravno, koriste na svoju ruku, bez načina, oni ne znaju kako da se doziraju. Šta je zapravo lek? Da izbegnemo operaciju. Da, lepo pitanje. Da vam kažem, pa mi negde sami uvek... Kad nas nešto zaboli, znate, diklofen, nimulid. Brufen, da. Brufen, uzmemo mi to gore, dole i to bude jedno dan, dva bolje.
osjećamo mi tu poboljšanje. Međutim, ukoliko ti simptomi traju 3 do 4 dana u kontinuitetu, tu nema prevelike filozofije. Vi morate prosto da uradite magnetnu rezonancu, neki snimak koji jasno ukazuje, odnosno na pravilnu dijagnozu i onda pristupate lečenju. Kad se govori o lečenju diskus hernije, zaista mali broj danas pacijenata ide na operativni zahvat. To je prosto svega 5 do 10%, da tako kažem. Nekada je operacija bila, da kažemo, popularna. Pa, bila je popularna iz razloga što prosto konzervativan vid lečenja nije dao adekvatne rezultate. Nije bilo drugih, nije bilo metoda. Da, jeste. Nije bilo adekvatnih metoda koje mogu da izbegnu operativni zahvat. I danas zaista, kažem, mali broj pacijenata ide na operativni zahvat, svega 5 do 10%, i to je baš upravo ona simptomatologija s neurološke strane gledano koju smo naveli da daje ovakve probleme. Ono što je karakteristično, znači danas najbolji efekt daje takozvana spinalna neoperativna dekompresiona terapija kičme. Znači to je u stvari istezanje kičmenog stuba. Procedura je vrlo praktična i logična. Kad kažem logična, logično zvuči jer je to istezanje kičmenog stuba. Znači cilj je povećanje međupršćanskog prostora u nivou gdje vi imate problem da bi se pritisak na nerve smanjio. Jer čim je kompresija, nama je neophodna dekompresija, znači odnosno istezanje, odnosno smanjenje pritiska na nerv. Što je nekad inkvizicija radila. Pa, znate šta, često moji pacijenti kažu, bukvalno kao u srednjem veku, inkvizicija, kaže, istezanje samog. Ne, liči malo da kažem. Malo je procedura, da vam kažem. Ona logično zvuči, jer je to primjena mehaničke sile, što je jako bitno da napomenem. U zavisnosti od vaše telesne kilaže, tačno se zna sila koja deluje na vašu lumbalnu kičmu, u kom nivou imate problem i kako prosto da se kičmeni stub, odnosno kičmeni pršljenovi, prilagode jednoj novonastaloj situaciji, odnosno istezanju samog kičmenog stuba. Naravno, procedura je komforna, udobna, bezbolna i bezbedna za pacijenta, što je jako važno da se napomene. Odličan rezultat. Da li postoji neko starosno ograničenje? Nema starosnog ograničenja. Ono što ja mogu samo da kažem da je jedina kontraindikacija osteoporoza kod žena. Da vam kažem. Znači to je iznad 75 godina života. Znači to osteoporoza minus 3 faktora, da tako kažem. Znači po tom stepenu osteoporoze. Jer tad su kosti porozne. Kad kažemo porozne, krhke, da neki način. I vi tu prosto ne možete... Dođe na lakše i do preloga. Znamo se kad stari ljudi, ne daj Bože, padnu, oni odmah... Jeste, to je vrlo karakteristično. Ja sam sad i ovdje donao neke sličice koje ćemo mi... Da pogleda, evo, kolege ćemo da zamolimo. Ja uvijek volim da to nekako praktično i jednostavno objasnim šta je šta. Imat ćemo jednu kamericu, brzo jednu sličicu da objasnimo. Moguće oštećenje... Moguće oštećenje diskusa. Znači, nije isto kad imate spondilozu i kad imate diskus herniju. Znači, vidite, ovdje imamo normalan jedan disk koji je, znači, normalne visine, normalnog visinskog promjera. Malo dole imamo ovaj koji je degeneracija diska. Znači, to je negde već neki početak, neke simptomatologije koje ukazuju bol, ograničena pokretljivost, spazam, ukočenost i sl. Imamo ispupčenje diska. Evo ga, ispupčenje diska. E, to je već ono kad nas boli malo duž noge. Znate, kad kažu pacijenti, znate šta, malo mi seva. Kad kažu seva, bukvalno kao iglom da me neko onako malo ubode. Čačka, čačka, baš tako, bukvalno. E, sada imamo treću fazu diskus hernija. E, to je već malo ozbiljnije. E, to onda ukazuje na ove malo jače simptome, kad već mi moramo malo i da odmaramo i u krevet da legnemo, da zauzmemo neki adekvatan položaj koji nam prije i odgovara. Kompresija diska. To je već ono kad je disk malo istanjen. Pa kažu pacijenti stari, kao da se tare nešto jedno, kažu pucketa, škljoca. Kaže, bukvalno onako kao kad ustanem pa nešto osjetim da mi u kičmi puklo. Znate? Bože me prosti. Pa, da vam kažem, to je prosto oslobađanje kiseonika iz zglobnih pukotina. Da. I ovdje imamo naravno degeneracije diska sa osteofitnim promjenama. Šta to znači? Znači kada je nešto okoštalo, na tim pršljenovima se stvaraju rubni osteofiti ili koštane izrasline. Vidite kako prosto pršljen nije više istog visinskog promjera. Imamo te rubne koštane izrasline koje dodatno kompromituju nervne korenove i daju bolne manifestacije. Znači to je spondiloza daje bol, ukočenost, jutarnju ukočenost, znači spazam, a diskus daje kompresiju koja se pruža duž leve ili desne noge. Znači nisu isti simptomi. I samo, imamo verovatno još malo vremena. Imamo dovoljno vremena. Samo da napomenemo za vratnu kičmu. Kad smo govorili o donjem delu leđa, vratna kičma je isto vrlo specifična. Šta to znači? Znači, vrat je negdje, pacijenti se više plaše vratnu hernijaciju u vratnom delu kičme, jer vrat je najviše pokretljiv, da kažem, deo kičmenog stuba. Glava je tu, da se razumemo. Simptomi su vrlo depresivni, karakteristični iz razloga što imamo pojavu glavobolja, vrtoglavica, nesvestica, zujenje ušima, hroničan umor, pospanost, čak varijacije u krvnom pritisku. Meni se često sada sve više dešava
da mi pacijenti dolaze, kažu, hronično umorni, pospani, depresivni, malo variaciju krvnom pritisku, kao brzo se zamaram, hod uzim, ni stepenice je karakterističan. I mi idemo kod kardiologa, snimamo kod neurologa magnet glave, skener glave, sve živo uradimo, a uopšte nije problem u glavi, da vam kažem, jer vi kada imate glavobolju... Nego u vratu. Pa da. Ne, jako puno problema je vezano za koštano-zglobni sistem, znam kada smo razgovarali, prosto da čovek luta, da ide kod urologa i ginekologa. Svašta nešto, da vam kažem, mislim, evo, baš kažem, ovo gore kod glave, glavobolje, vrtoglavice, i mi odmah idemo kod neurologa, misleći da je problem nešto sa glavom. A vidite, vratna kičma, odnosno spondiloza vrata, daje glavobolje, vrtoglavice, nesvetice. Iz kog razloga? Kroz vratne pršljenove prolaze dve ključne vertebralne arterije. Znači, ne karotide. Karotide šalju krv, da se razumemo, ka mozgu. A arterije više šalju kiseonik. I šta se tu dešava? Znači, zbog njihovog suženja, promera, volumena, da tako kažem, oslabljen je dotok kiseonika ka mozgu. I onda vi imate situaciju, znači, pojave glavobolja, nesvestica, vrtoglavica, zujenje ušima, što je vrlo karakteristično, kažu pacijenti, pišti mi, zuji mi, onako kao da je nešto pucketa, škljoca ili nešto slično tome. A dok diskus daje problem koji se manifestuje kao i kod donjeg dela leđa, kroz ruku. Znate, trnjenje, žiganje, probadanje, slabost. Znači, ruka bukvalno kao da vam visi pored tela. Znači, nemate atrofija mišića. Jer čim nešto... Ta slabost, opšta slabost. Opšta slabost. Jer čim nešto nije inervisano kako treba, vi imate slabost. Tu nema prevelike filozofije. I ovo gore da napomenem. Znači, zbog suženja vertebralnih arterija imate oslabljen dotok kiseonika ka mozgu i onda imate pojavu ovih karakterističnih simptoma. Često se dešava, dijafragma je inervisan od strane vratne kičme, dijafragma se podiže, vrši kompresiju na srce i na pluća i vi imate osjećaj kao da vam treba veća koncentracija kiseonika da udahnete. Znači, to je vrlo karakterističan simptom koji redko ko povezuje kad se govori o vratnom delu kičme. Zato je jako bitno da idemo kod lekara, specijaliste, za ono što nas muči u ovim pitanjima. Naravno, to je koštano-zglobni sistem. Još jedno pitanje... Bez ono da uradi sam. Bez uradi sam, pitaj tetku, baku, mamu, komšinicu, znači svaki organizam je... Svi smo mi individua za sebe. Individua za sebe i zato je bitno ne lutati. Pa ne samo ne lutati, mi uvek se vezujemo i za broj terapije. Evo, meni sve češće pacijenti dolaze... Da, evo, to je pitanje za kraj. I sada bi neko pitao, dobro, čuli smo, dekompresivna terapija, rješenje za neoperativno rješenje diskus hernije. Ali, koliko je potrebna terapija? To je jako, jako zanimljivo. Znači, evo, verujte, meni sada sve češće pacijenti dolaze, svašta nešto probali. Da. Znači, verite mi, to je lutanje od lekova, medikamenata, injekcija do ne znam čega već. I uvek dođu i nervozni, neraspoloženi, sve smeta i onako daj samo da prođe, što bi rekli. Kad se govori o broju terapije, neki optimalan vremenski period... Sigurno posle prve ćete osjetiti poboljšanje. Pa da vam kažem, posledno dve, tri terapije mora da prođe da osjetite neko poboljšanje, ali optimalan vremenski period za 6 do 10 dana. Zato nemojte, poštovani gledalci, da lutate. Doktore, hvala vam puno što ste bili gostitelji programa. Doktor Žarko Radović, fizijatar.